Lile Čupčevama, sinova, vas pozdravlja puno. A sad, gde Bojan? Gde Bojan? Tu je bio, Bojan je bio tu pored tebe. Da kažem, drago, poštovo. Ne može, tim leži, ali moramo da ispaštujemo admini Biljana, Renato, Milina, Mirsada. To su oni njegovi administratori. Kad ustane Bojan, pročitaćemo. Ime iz osam materijala, dođe u sredu oko...